U načelstvu Nišavskog okruga u Nišu prošle nedelje održan je skup na kome je predstavljen projekat socijalne karte za učesnike rata 90. godina prošlog veka. U delegaciji iz Pirota bili su predstavnici učesnika rata, lokalne samuprave, načelnica okruga i direktorka Centra za socijalni rad Marija Vasić. One su gotove i funkcionišu i oni su prezentovali taj projekat sa namerom da u ovom okrugu se proširi ta ideja, odnosno da se dobiju informacije o njihovom projektu koji oni rade. Koliko sam ja razumela, za taj projekat je grad izdvojio novac, da bi sam projekat počeo da funkcioniše, to su preduslovi, da grad izdvoji novac da bi mogle da se urade socijalne karte za učesnike ratova. Pitanje koje se nameće je šta učesnici ratova dobijaju od tih socijalnih karata. Jer vi imate sada situaciju da korisnici rata ukoliko ostvaruju neko pravo u skladu sa zakonom o socijalnoj zaštiti, ostvaruju ga kao i drugo stanovništvo. Ukoliko nemaju to pravo, odnosno nisu socijalno-materijalno ugroženi, oni nemaju ni potrebe ni za određenim pravima iz domena socijalne zaštite i oni naravno to ne ostvaruju, već su situirani, tako da i nemaju ni potrebe za nekom socijalnom kartom. Ali, kažem, tamo je u Nišu na sastanku je pomenuto da bi onda oni možda imali bolji tretman u zdravstvenoj zaštiti prilikom zakazivanja pregleda i tako dalje, da bi imali neko prvenstvo, da tako kažem, ali to može, mislim ja, da se reguliše i na neki drugi način, znači sa Ministarstvom zdravlja i tako dalje. Ako se donese odluka na nivou grada, radit će se i u Pirotu socijalne karte za učesnike rata 90. godina prošlog veka. Bez obzira na to, iz Ministarstva za rad, zapošljavanje, socijalna i boračka pitanja stiže najava da će se najverovatnije u drugoj polovini 2019. godine raditi socijalne karte za sve građane Srbije.